Mislim, dobri su. A šta bi preporučio neki porodični auto, da kažem, ono, do 5000 evra, recimo? To je baš... Do 5000 evra za porodičan auto možeš da uzmeš baš šta god želiš. Mnogo teško pitanje, jer dvoumim se između par brendova i par modela. Pa možda nek to bude... sad će da likuju moji drugari koji voze Francuze, pa neki recimo Peugeot, razumeš, ili Citroen, ali ja kao Vagenovac to odbijam da poverujem. Meni nekako Volkswagen ne ide, niti BMW za neki porodičan auto, ali uvek se tu baziram na Fiatu recimo, naš, sad će Boki opet kaže Multipla, naravno, porodičan auto, prozori kao na kući, imaš i prižider. Ružan auto, neće nijedna devojka da gleda, da stane. Ja, auto kao javna kuća, kad si unutra ekstra ti, kad si napolju, malo te sramota. Ima, svaki proizvođač ima nekoliko dobrih porodičnih automobila, moja preporuka je, eto, ako moraju da budu dizeli, zašto će biti pouzdaniji na neki način, doduše, opravke dizela su skuplje od benzinaca, to se pokazalo sada, ali nema.